Čekaj sekund, samo da snimim rođensku čestitku za jednu devojku koja boluje terminalne osteopondroze, pa hoćeš i ti? Ajde. Hej, čao Milan, nadam se da si dobro, srećan ti rođendan, želim ti da što pre ozdraviš, a ako ne ozdraviš, nema veze, svi ćemo mi jednog dana umreti i onda normalno, ne moraš da... Normalno, Mićo, nije okej. Okay. Naravno da nije okej, okay, aj briši. Dobro, ajde onda. Snime iz početka, ajde. Hej, čao Mila, kako si? Znamo da su ti dani odbrojani. Da, jedan si normalan. Hej, čao, kako si? Nadamo se da si super, ako nisi strahinja, ću ti pomoći oko organizovati sahrane koje su... Izlazi napolje! Valentino, briši ovo devojice, šalje u bolest. Znači, pišite u komentarima ako mislite da Strahinja treba da pokrene pogrebno. Valentino je retardirana. Devojka u